Nekada je važilo pravilo da je najbolji posao u državnoj službi, međutim, u savremenom svetu ljudi se sve češće okreću samostalnom radu, koji donosi mnogo prednosti, slobodu, nezavisnost i kreativnost. Razvoj tehnologije omogućuje da se do novca dođe iz fotelje. Da li naši sugrađani znaju za ovaj trend? Dobra prilika za zaradu, s obzirom kakva je situacija ovde. Mislim da je to super, ko ima vremena da se tome baš posveti. Čuo sam da zarađuju dosta tako, ali to je po meni bez veze. Freelance obuhvata više poslovnih sfera, kako u kreativnom, tako i u ostalim manje kreativnim poslovima. Postoje internet platforme na kojima se mladi prijavljuju, dele svoje ideje, sarađuju sa kupcima i sami određuju radno vreme. Na početku nije bilo nikakve zarade, kasnije je to krenulo malo da se razvija kako dobijaš neke rejtinge i vremenom postaje sve bolje i bolje. Neki od mojih kolega su u tome jako uspešni, mnogo dobro guraju tu priču i mislim da u tome ima i te kako prostora za mlade ljude, pogotovo za nas arhitekte, jer je u toj sferi kreativnost bezgranična. Mislim, ne samo, sama arhitektura je kreativna, ali freelance dodatno omogućava arhitekti da pored objekata radi mnoge druge stvari. 19-godišnji student Darko Iker iz Stare Pazove predstavlja njegov rad preko društvenih mreža klijentima. Ja crtam od malena, nisam shvatao ozbiljno moje crtanje, ali kad sam jednom stavio na jedan sajt moj crtež, imao sam mnogo pozitivnih odgovora. Stavljam na društvene mreže i tamo vlasnici automobila mogu da vide već gotove proizvode neke. I tako da su sigurni da nisam neki lažni profil ili nešto, da to šaljem na sve strane sveta. Osnovna potreba svakog čoveka je da bude ispunjen i srećen, a sreća stiže kada radimo ono što volimo.